Ova godina koju je obeležio koronavirus bila je za sportski centar nepredvidiva i nesvakidašnja, ali se zahvaljujući gradskoj upravi koja je pomogla našoj ustanovi u poslednje tri meseca situacija promenila, rekao je VD direktora Predrag Milenković. Možemo da kažemo jednim delom stao na noge, očistio neke stare dugove, napravio nove planove za 2021. godinu i nadamo se da u 2021. godini sve to i ispunimo. Zgrada zatvorenih bazena izgrađena je 80. godina prošlog veka i vreme je da se uradi kompletna njena rekonstrukcija. Projekat je završen u prošloj godini i očekujemo sad u ovoj godini da se pojave konkursi kod raznih ministarstava i da mi konkurišimo. Nadamo se da će imamo podršku i Republike, jer grad Kruševac to i zaslužuje. Mi smo to na vreme krenuli sa projektom i očekujemo da, kao što sam već rekao, da će da imamo podršku od Republike, kao i grada, naravno, i da, recimo, možda krajem godine, eventualno početkom sledeće, počnemo sa renoviranjem zatvorenih bazena. Zatvoreni bazeni rade od 12 do 16 sati, nedeljom do 17. Ulaznica je 200, za učenike 100 dinara i važi za usluge teretane. Ja pozivam sve građane grada Kruševca da iskoriste tu priliku, jer u ovakvom vremenu veoma je potrebna fizička aktivnost svima nama. Svi koji ili malo koriste, da kažemo, usluge sportskog centra su sigurno zdraviji nego oni koji ne vežbaju. U okviru sportskog centra na Kostunici radi klizalište od 9 do 20 sati, a za decu od 8 do 15 godina klizanje besplatno. I ove godine planirana je organizovana obuka skijanja u saradnji sa skijalištima Srbije na Kopaoniku i plan je da oko 500 dece od februara do marta prođe ovu obuku.